Poštovani gledalci, dobroveče. I večera se nalazimo u specijalnoj bolnici Merkur, naravno u ambijentu Centra medicinske estetike i dalje pričamo o nedelji estetike i o nekim lepim i novim stvarima koje je specijalna bolnica Merkur uvela poslednjih nekoliko godina, a koje poslednjih nedelju dana promovišu poznata TV lica, muzičari, političari, svi oni u kojima naravno ljudi u najvećem veruju. Naš večerašnji gost je Kristina Knežević. Dobroveče. Dobroveče. Referent za marketing. Znači, razlog više da pričamo o nekim stvarima koje su jako važne, a jedna od njih je, na primjer, i ta da li naši sugrađani znaju šta sve vi pružate u Centru medicinske estetike. Pa zapravo cilj cele ove akcije i nedelje estetike i promocije Centra medicinske estetike je to da se lokalno stanovništvo, kako stanovništvo Vrnjačke Banje, tako i okolnih gradova, informiše zapravo o Centru medicinske estetike. Kada kažemo Merkur, u samom njegovom nazivu stoji specijalna bolnica Merkur i to je donekle prva asocijacija na Merkur, to i wellness i spa sadržaj. Od 2014. postoji Centar medicinske estetike koji je namenjen onim ljudima kojima je krajnji cilj neki estetski cilj, odnosno vršenje nekih estetskih tretmana. Upravo zbog toga je pokrenuta cela ova kampanja, znači lokalno stanovništvo ne mora ići do nekih gradova kao što su Beograd ili neki veći gradovi gde se nalaze neki veći centri medicinske estetike, sve to mogu dobiti ovde kod nas u Merkuru. 2014. godine specijalna bolnica Merkur je imala akciju Mesec dana estetike. Da li je to urodilo plodom, odnosno da li su Vrnčani polako prihvatili sve one novine koje specijalna bolnica Merkur pruža? Pa donekle oni su počeli da prepoznaju da kod nas u Merkuru postoji tako nešto, međutim i dalje postoji to kod ljudi da je recimo ovaj Centar medicinske estetike namenjen neki ljudima koji dođu na odmor u Vrnjačku Banju. Ne, zapravo svi stanovnici Vrnjačke Banje i okolnih gradova mogu koristiti sve te iste tretmane kod nas, kao i ljudi koji su smešteni kod nas u Merkuru. Ono što pretpostavljam da je izuzetno važno i ono na što vi stavljate akcenat je i prisustvo lekara, jer ovakvih centara po Srbiji ima mnogo, odnosno centara za ulepšavanje, centara estetike. Ali pitanje je da li u svakom centru postoje stručno osoblje, odnosno lekari koji prate sve ono što se dešava u toku određenih tretmana koje neki od vaših pacijenata, odnosno gostiju, traže. Pa da, zapravo to je jedna od naših komparativnih prednosti u odnosu na druge centre ovakvog tipa, to je što se sve odvija pod nadzorom medicine. Upravo to, taj nadzor medicine, vrhunska aparaturna tehnika i u kombinaciji sa nekim prirodnim faktorom, odnosno mineralnim vodama, daju neke najbolje rezultate do sada. U srcu Vrnjačke Banje skoro 15 godina postoji mesto koje pruža mir i opuštanje, mesto za lepotu vašeg lica i tela. To je spa centar Rimski izvor, najveći u regionu i jedini koji koristi toplu mineralnu vodu. Od januara do aprila spa centar nudi fantastičan popust od 50% na program šavljenja Zerona laserom, kao i parcijalnu ručnu masažu od 935 dinara. Pozovite 036 611 150 ili posetite sajt rimskiizvor.rs. Sve što radite pod strogim nadzorom lekara. Pričali smo sada i o toj nekoj estetici, ali i u uklanjanju celulita, o limfnoj drenaži koja je izuzetno popularna poslednjih nekoliko godina, ali koju zaista mora da rade isključivo stručni ljudi, jer to je jedna stvar koja je za naš organizam izuzetno važna, izuzetno bitna, ali zapravo ona nema cirkulaciju. Da. Ovo kada govorimo, naša najveća prednost specijalne bolnice Merkur jeste u stvari stručno osoblje. Stručno i profesionalno osoblje. Na tome radimo i na tome se radi poslednjih 7 decenija od kad postoji specijalna bolnica Merkur. Naime, nama je pre svega da svo osoblje mora da odgovara stručnosti gde radi. Znači, 40 lekara različitih specijalnosti, to je prvo naša prednost, zatim oko 150 fizioterapeuta, medicinskih tehničara, sestara sa visokom i višom školom, su nešto što nijednu proceduru ni u Centru medicinske estetike ne radi čovek koji je završio kurs ili
priučen za nešto. Svi moji ljudi ovde koji rade, fizioterapeuti, lekari, su neko ko zaista zna da odradi stručno, koji zna šta je indikacija, šta je kontraindikacija za nešto, gde svaki pacijent koji dođe da uzme i kupi bilo koju uslugu, obavezno prođe pregled kod mene, uze se detaljna anamneza, pregled i preporuči se ono što može da se uradi da unapredi zdravlje, a ne da napravi neki nus efekat. To bi bila kontrareklama i to bi bio veliki gubitak za našu specijalnu bolnicu Merkur. Obzirom na to da ste zaista sada opremljeni, da ste jedan od najmodernijih centara medicinske estetike u regionu, da li rezultati mogu da se postignu za tih 3 do 5 dana koliko jedan modern gost sada stvarno može da izdvoji vremena da dođe i da se posveti sebi? Mogu da se započnu realni rezultati. Znači da se započne nešto. Mi tako u stvari na prvom razgovoru i kažemo šta može za 3, šta za 5, šta za 10, 15 dana, a šta dugoročno. Nerealne ciljeve koji gost postavi sebi i misli da može za 10 dana da skine naslage koje je poslednjih 10 godina taložio, su nešto što mi kažemo odmah da ne možemo da uradimo jer mi nismo plastična hirurgija. Pa da radimo liposukciju hiruškim putem. Mi kažemo koji su rezultati očekivani u prva 3 do 5 dana, a koje rezultate treba da očekuje za 15 dana, jer zeleni lazer Zerona pokazuje svoj pun efekat 15 dana nakon završetka terapije. Ali isto takođe naš gost dobije i kako će da se hrani i sve ono kako će da upravlja svojim zdravljem, šta sve može on za sebe da učini, da mu se ponovo takvi problemi ne jave iz početka. Jer naravno čaroban štap nigde ne postoji, ono što jeste da započne, nauči i pokažemo mu put kako to ide. Za 14 dana već možemo da dobijemo ozbiljnu redukciju obima struka ili butine. Poštovani gledalci, mi se dalje nalazimo u Centru medicinske estetike, a sada će gosti koji su isprobali neke od tretmana da nam kažu kako su njihove iskustva, šta se njima najviše svidelo, šta im najviše prije, zbog čega bi se ponovo vratili u specijalnu bolnicu Merkur i Centar medicinske estetike. Ostanite sa nama. U srcu Vrnjačke banje, skoro 15 godina, postoji mesto koje pruža mir i opuštanje. Mesto za lepotu vašeg lica i tela. To je spa centar Rimski izvor, najveći u regionu i jedini koji koristi toplu mineralnu vodu. Od januara do aprila spa centar nudi fantastičan popust od 50% na program mršavljenja Zerona laserom, kao i parcijalnu ručnu masažu od 935 dinara. Pozovite 036 611 150 ili posetite sajt rimskiizvor.rs. Poštovani gledalci, i dalje se nalazimo u Centru medicinske estetike specijalne bolnice Merkur. Kao što smo najavili, naš večerašnji gost je Suzana Mančić. Suzana, dobroveče. Dobroveče i vama. Uvek sa velikom radošću se vraćam u Vrnjačku banju i u Merkur. Zvanično niste, ali praktično jeste zaštitno lice Merkura, posebno kada je u pitanju Centar estetske medicine. I vaginalno orošavanje, molim vas, to moramo da pomenemo obavezno, jer čini mi se da te dve reči su prava jeres u Srbiji. Bilo što drugo da kažete prolazi, ali kada se pomene vagina, na latinskom, jedan organ koji i poseduje polovina populacije zemaljske kugle, to je onda strašno. U svakom slučaju ovde i takvih tretmana ima koji su izuzetno povoljni i zdravi, vi ste to proteklih godina koristili. Ja sam želela da skrenem pažnju na to iz prostog razloga što u današnje vreme higijena je reč koja se više uopšte ne koristi. Jedna od reči koja se uopšte više nisu u upotrebi, a vaginalno orošavanje je pre svega higijenski tretman, star vekovima, koje su koristile naše bake, prabake, što bi ja rekla, staroslovenska metoda. Pored toga, ono
u čemu uživate svakako su i tretmani Centra medicinske estetike, kao i wellness i spa koje pruža Merkur. Šta vam se najviše sviđa i čemu se najviše vraćate kad dođete u Merkur? Verujte da ne znam, jer sve je dobro. Jer sve je dobro. Evo, ja sam ovde provela ceo dan. Nažalost, nisam imala vremena da provedem nekoliko dana, ali od ručnih masaža, od tretmana lica, od kupki, od svih tretmana vodom, prosto, nemam reći, tu su blatni tretmani, danas to nisam mogla da prođem, prosto nismo imali vremena. Tretiranje blatom je prosto jedno čudo prirode. I uopšte, onda ovi novi aparati, jer ovaj estetski centar prati sve ono što se dešava u svetu. I stvarno posjeduju fantastičnu opremu. Na prvom mestu bi pomenula Zeronu, aparat koji topi masne naslage i pravi čuda. Sad, što ja ne mogu duže da ostanem, to mi je žao, ali eto i znate šta god da radite u Vrnjačkoj banji i u Merkuru, to je neprocenjivo zato što radite isključivo za sebe. Mi ceo život trčimo, pogotovo mi žene. Ajde skuvaj, ajde namiri decu, ajde namiri muža, ajde budi dobra prijateljica, budi dobra komšinica, budi pedantna na poslu. A ovde kad dođeš, onda si okrenut sebi i kažeš, Bože, hvala ti što postoje ovakva mesta. Koliko je važno, posebno javnim ličnostima, vi ste neko ko je godinama bio zaštitno lice, prvo od Lota, pa na ovamo, znači zaista vas i bivša Jugoslavija zna, ne Srbija, koliko je bitno da održite taj neki i stav i trend i da budete uvek lepi, našminkani, doterani. Je li to obaveza ili to u jednom trenutku prosto pređe u naviku? To je meni odavno prešlo u naviku, iz prostog razloga što sam kao devojčica voljela mami da kradem ono malo šminke, tad se žene nisu ni šminkale toliko, bila je možda maskara i neka masna senka i karmin. I sve, to je sve. I onda se ja kao klinka zatvorim u kupatilu i šminkam se. I moji roditelji lupaju na vrat, koji što radi ovo dete unutra. Ajde, dok se našminkam, dok skinem i dok operem. Ja sam od uvek voljela da se šminkam. I eto, hvala Bogu, moja profesija nalaže da budem doterana, jel? Sada, meni nije teško da se našminkam ujutru. Ja sam ovako izašla iz kuće jutro su 6 sati, došla u Vrnjačku banju, sve završila i evo trepavice još uvek stoje, ali šta ja znam, ja volim svoje lice tako. Mi smo proteklih dana ovde u Centru medicinske estetike u Merkuru pričali dosta o toj nekoj estetici, o licu, o skidanju celulita, o tome koliko se sada koristi botoks i svi ti neki tretmani. Jeste li vi za? Pa ja jesam za. Ja jesam za i bila sam možda perjanica, predvodnica upotrebe anti-aging, mezoterapije, botoksa, ali naravno, znate, za sve treba imati meru. Za sve treba imati meru. Skoro sam u Žikinoj Šarenici gledala jednu prelepu mladu pevačicu koja kad peva, koja toliko se mršti, da ti uopšte ne obraćaš pažnju šta ona peva, nego samo gledaš to njeno čelo koje kao da ima 70 godina, a ima 20 recimo. U takvim slučajevima botoks je prava stvar da blokira tu neku mimiku koja prosto odvlači pažnju od onoga što mi u stvari radimo. Botoks je dobar da nas zablokira tu gde trokiramo, jel? Ali ne treba preterivati. Ni sa čim ne treba preterivati. Ni sa filerima, ni sa mezoterapijom. Svima nama, pogotovo u mojim godinama, treba da se osvežimo malo, da dobijemo te neke koktele vitaminske, sa mineralima. Tome služi anti-aging, a ne da izgledamo svi ko Angelina Jolie i da žene hodaju po ulici sa obrvama ovde, sa usnama ovde i tako, da mogu zatvore usta. Mislim,
skloni smo preterivanju, tu bi trebalo malo da se razmisli. Da li se onda Merkur razlikuje od drugih centara ove vrste, prvenstveno iz razloga što lekari rade sa vama i što pokušavaju da svakog, uslovno rečeno, pacijenta koji dođe usmere na ono koliko i šta treba da urade i gde je neka granica koju ne treba da pređu? To je velika stvar što je ovo medicinski centar, pre svega, medicinsko-estetski. Što vi ovde možete da izberite pritisak, što možete da uradite krvnu sliku, što možete da uradite hormone, što možete da vas pregleda specijalista bilo koje vrste, čini mi se, i onda da odlučite šta treba da radite. Otkriću vam jednu tajnu. Pre 2 godine nešto smo snimali ovde, a to je bila godina kada sam ja naglo smršala. I meni se lice ovako, izduži. I tada sam upoznala ovde jednu mladu ženu, mladu lekarku, doktorku Kristinu Davidović. I kad sam videla šta ona radi, ja sam moju ekipu i domaćine poslala na ručak. Kažem, ajte vi, ručajte vi bez mene. A nju sam odvela u stranu, kažem, molim vas, videla sam kako ste jednoj gospođi uradili jagodice. Ajte meni, samo malo popunite. I eto, za 5 minuta vešte ruke, stručnog znanja, dobrog preparata, ona je meni vratila tu svežinu jagodica i više mi nisu bili onako upali i ispijeni obrazi. Tu je estetika, u stvari. Da vam vrati tu neku svežinu koliko god može, jel? Mi ne možemo da pobedimo godine, ne možemo da pobedimo vreme, ali da starimo lepo. I da to bude onako postepeno, a opet da ne budemo plastični. I da delujemo prirodno, a ne da ličimo svaka jedna na drugu i da ličimo na barbike. Koliko vam je, obzirom na to kojim se poslom bavite i da svakako morate da budete uvek tip-top, koliko vam je bitno da imate za sebe vremena za ovako nešto? Znači, ne samo za anti-aging i za neku tu estetiku, medicinsku estetiku, već i za opuštanje, za... Draga moja, da ja imam vremena, pa ja bi imala ličnu kartu koja bi glasila na Merkur, Vrnjačka banja. Nego ovako naletim, ukradem neki dan. Ja sam ove nedelje, u stvari ovog meseca, jako zauzeta. Nekako se skupilo, zgusnuo se posao. Evo sad sam krenula sa snimanjem serije Šifra Despot, Radoša Bajića. Juče smo snimali, sutra snimamo i ja sam iskoristila ovaj jedan dan da dođem i da se malo relaksiram. I da se odužim ovim ljudima iz Merkura koji jako vešto rade marketing i koji su stvarno spremni da pruže, naravno, svojim gostima, a onda i klijentima koji dođu ovako nenajavljeni, da im pruže sve što je potrebno. Javna lica, TV lica, glumci, vi ste javno lice, uvek utiču, da li svesno, nesvesno, namerno ili ne, utiču na javno mnjenje. Vi ste neko kome ljudi veruju i kad vas vide na televiziji, definitivno vam veruju. Da li vi imate neke svoje sledbenike koji će možda sutradan, kad odgledaju ovako nešto, kad vide vas i kad vide efekte koji se definitivno vide na vama, da pođu vašim stopama, možda ne sada u Merkur, ali sledeći put da dođu u Merkur i da isprobaju neke od tretmana? Svako od nas šalje jednu određenu poruku, svesno ili nesvesno. Svojom pojavom, svojim izgledom, svojim izjavama. I ja što sam nekako starija, sve više osjećam potrebu da kažem svoje mišljenje. Naravno, prethodno da dobro razmislim šta ću reći. Jer ovaj svet se jako menja. A mi nekako, čini mi se, živimo sa manje sloboda i sa mnogo više ograničenja sada nego pre 40 godina. Tako da ja nastojim uvek da jasno pošaljem poruku, pre svega upoznajte sebe, nemojte sebe da lažete, a onda ćete sebe više i voleti. A kada volite više sebe, onda ćete nekako lakše i bolje moći da pružate ljubav ljudima oko vas. Tako da, ja sam osoba koja se nikada nije krila iza opštih mesta,
nikad nisam govorila ono što se inače konvencionalno govori. Smatram da treba da se oslobodimo tih nekih stega koje ne znam kako su se odjednom nametnule svima nama. Suzana, hvala vam na ovom gostovanju. Nadam se da ćemo se ubrzo videti u banji na neki duži period. I vi da se odmorite, a i eto mi da ispratimo taj vaš odmor. Hvala vam lepo što ste našli vremena za mene. Ja se nadam da ću u toku, znate da se udajem ovoga leta. Udajem se. Evo čestitamo. Čekaj, prvo skočim pa reci hop, ali bih htela malo da se i relaksiram pre toga, da možda malo poradim na svojoj liniji, zdravlju i tako dalje. Tako da bih voljela da dođem sa svojom ćerkom ovde na nekih 7 dana. I da nju, prosto ona ima 22 godine, ona je naravno mlada devojka, završava fakultet ove godine, ali voljela bih da nju da uvedem u svet tog banjskog turizma i te estetike i zdravlja koju nudi Merkur. I mislim da to kada se pelcuješ tako rano, onda te to vodi jednim drugim putem kroz život. Opet ću biti preopširna. Moja mama, ona je uvek govore, kaže, mama, ajde malo u banju, ona je imala tu postolju, tako. U banju sa onim babama, a pazi, žena je imala recimo 70 godina, sa onim babama neću. Meni je drago što sam na vreme upoznala Merkur, što mi je Merkur otvorio jedan drugi svet wellnessa. I što banja zapravo nije samo za bolesne i za starije, već nudi mnogo toga. Tako je. Tako da ćemo se viđati. Sad kad ste pomenuli, ja moram još jednu stvar, opet ste još jedan tabu razbili. Jeste, a to je, ja se udaje. Pošto kod nas u Srbiji do određenih godina se udajemo i posle toga se više ne udajemo. Pa dobro, mislim, lepo je kad život može da te izneradi, doduše i nije neko iznenađenje posle 18 godina veze, ali, eto, želela bi da budem lepa mlada. Iz druge ruke, ali nema veze. A to Merkur svakako može da vam omogući posebno u Centru medicinske estetike. Sigurno. Suzana, hvala vam puno, bili ste divan sagovornik. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji, želimo vam prijatno veče i naravno vidjet ćemo se ponovo iz Centra medicinske estetike Specijalne bolnice Merkur.